40. Tako da, što se kaže, poznajem ih, mogu slobodno da kažem da ih poznajem u dušu, kako Zolu, tako i Miljanu, možda Miksi malo više. Toliko sezona smo proveli ovde zajedno, zajedno smo mnogo toga prošli. Više! Tako da, mogu eto o njihovoj ljubavi i o njihovoj vezi da pričam, da malo polemišemo. Rekao sam, toliko su toga prošli zajedno i evo opet su na istom mestu tu, krenuli su, da kažem, od nule. Meni je jako drago što ih vidim u ovom izdanju. I opet, da ponovim ono što sam rekao pre neku noć, da trebaju da idu polako, da nigde ne žure, da je ovo muvakanje možda nešto i najslađe od svega, tako da ne treba opet da se ponavlja ono od prošle godine, da kažem na brzinu, da dođu do igre vodoinstalatera i domaćice, da to malo pričeka. Drago mi je što ih vidimo u ovakvom izdanju, drago mi je što je Miljana ponovo tu sa nama i posle svega što je se desilo. Tako da, eto, Bogu hvala, opet je ovde i skupila je hrabrost da ponovo dođe u zadrugu, da se bori sa mnogim zadrugarima, što je za pohvalu. Svaka čast na psihičkoj snazi. Ne znam šta bih rekao, stvarno Miljanu mnogo volim. Imali smo mnogo svađa, rasprava i to brutalnih, ali eto, to smo sve ostavili iza nas. Lepo je Miki rekao velikom šefu dok će da dovodi kurvetinu realitiju da mu... Jel mogu, Miksi, a možeš da me saslušaš pošto pričamo o tebi? Ja sam jednu su prošle godine tri puta uveli. Tvoju mamu? Samo da... Tebe? Mamu tvoju. Kapiraš. Ne sećam se. Samo da završa ovaj diskusiju. Ja se sećam tebe. Jel ti mama tako mala sa napumpanim uslima? Upoznaćeš i za novu godinu. Nema potrebe. A ja tvoju uskoro. Nema potrebe. Sanje ubije. Kakva majka, takva ćerka. Znam odlično i ko ti je mama. Stvarno? Da, da. I ja ko je tvoja? Odlično. A nažalost za tatu ti sumnjam. Odlično. Ja sam čula da se... Nebitno. Šta? Mogu da nastavim, Miksi? Možeš. Možeš, izvini, molim te šta. Do tate smo ostali. Pa ništa, rekao sam ovoj... Pošto ona spominje mama i tate, da joj... Pa spominje. Da joj kažem koja je njena mama. Mogu sad? Možeš, šta, nastaviti. Pa kao što rekao... Pa se smirite s tom spavaćom sobom, skinuti ta vrata, mozak ne boli. Bejzbol igrač, Amerikanac, elegant. Kao što rekao, dosta smo se i svađali, raspravljali, ali ostaje ono da ja stvarno Miljanu mnogo volim i uvek sam tu za nju. Kao što rekao, dosta smo toga prošli što se tiče Zole. Zoki je moj brat, Zoki je... Svi me voli na kraju kad se završi sve. Samo reci, da li sam ja ikada... Niko te ne zove. I na kraju kad se završi sve, svi znaju da sam za sve bila upravo. A samo mi reci, Miksi, ja mi to što kažem je li tako kao... Tako, ja sam komentarisala tvoj tarin. Odnos, nadam se da se sada slažeš za sve što sam... Dobro, to je bilo prošlo, to neću uopšte da pričam o tome. Ti i ja smo imali svađe zbog neke druge osobe, tako da to se nikad više neće ponoviti. Zbog Ivane. Ono što je bilo ranije, aj. Ti znaš koliko ja tebe gotivim, volim. I ja tebe, šta i moja mama te poštuje i voli. Takođe ja nju. I to se neće promeniti, mi možemo i da se posvađamo, ali uvek ćemo da se izmirimo. Te svađe su toliko banalne i glupe da nećemo da se vraćamo na to. Što se tiče Zole, rekao, Zoki je moj drug, moj brat. Kao što rekao, ono, Zoki, zahvalan sam ti do neba, znaš ti napolje šta, kako. Družili smo se, družit ćemo se. Od mene uvijek imaš ovde podršku, kako ti za mene, tako ja za tebe ovde. Ti znaš da si moj drug, ostaće tako zauvek. Nema šta dalje da dužim, stvarno mi je drago što vas opet vidim zajedno. Voleo bih da vas vidim i u vezi, ali o tom potom idite polako kao što sam vas i savjetovao i da smanjite taj inat kao što ste malo pre opet ušli u neku raspravu glupu. Šta da smanje, jesmo čuli, ovde nagađaju? Pa da smanje sa tim inatom, pošto, kako se zove... Da, Miljana, evo, Miljana i Zola su osobe koje zbog tog inata ne mogu da uspeju. Eto, kad bi neko od njih uspeo da povuče ručno, da se ugrize za jezik, ja mislim da bi to bilo, to bi bilo to. Eto, to je jedino što vas koči, ne kočimo vas mi, niti narod, niti vaši roditelji, kočite sami sebe. Tako da, eto, sporite malo i lagano i bit će sve okej. Koga šalješ? Šaljem Zolu, ostavljam Miksi. Eto, drago mi još jednom da ponovim da je tu. Ljubav i volim te. To je to od mene. Doviđenje, prijatno. Hvala, Ša. Hvala. Evo, čuli ste Šauva. Šauvau. Tako je, Šauvau. Sad ćemo čuti Zoricu Marković. Nekrunisanu kraljicu narodne muzike. I te ja rekao jednom lepi, znaš, u intervjuju. I kaže, lepa, molim. Pa ja sam krunisana. I on rekao, izvini, Kleopatra. Pozdrav za lepu kraljicu.
Pa de, Milane, ko više sluša muziku? Muzika se sad gleda, ajde. Boga mi, tvoja nova pesma je top. Pa, Narodnjak. To je Doza snimio. Da. Neko je Laka zemlja, onda sam slučajno čula Suza izdajica, ali nisam čula. Za rođendan bila 3-4 puta. Kako? Za rođendan su puštali. Da. Slava, ja stalo rođendan, ljudi moji. Dva dana pred ulazak ja sam to snimila kod Patela u Požarevcu, pozvao za njega i njegovu porodicu. Nisam znala da mogu da presnimim to, ali zvala sam njegovu suprugu, Tozovčeva. Ajde, ostane sećanje na Tozu, jer ja sve njegove pesme pevam, ali tu nikad nisam čula. Čula sam je jedan dan, snimila i drago mi je da mog druga i pozvao za njegovu suprugu. Ja ću potpisati tu saglasnost koja treba, eto, to čisto po forme. Ajde, čuvamo tvoju nominaciju, Zorice. Miljana i Zola. Čuli smo nekoće šta si imala priču, kakav je tvoj komentar bio na Zolu i njegovu ličnost. Onda smo posle gledali kada si otišao tamo iz sela po tren, da je nekako te razuverio neke stvari i da si se ispravila. Pa jeste, znaš šta, Milane, evo koliko godina sam u realitiju, ja znam i napolju i pretpostavljam i šta se piše i kako ljudi misle. I da sam dvolična i da sam najveće zlo, jebe se meni što oni pričaju. Ali, upravo sada, to si mi dobro samo spomenuo, napomenuo da kažem da jednostavno brzo se sažalim, brzo poludim i jedno, eto, ispadnem dvolična. A nisam u stvari. Mogu da budem i tekako. Svi možemo. Naravno, ali u ovom slučaju nekako mi proradi emocije i pokušavam da budem realna u odnosu na ono što sam rekla. No, nećemo sad o tome. Šta da kažem ovo dvoje ljudi koje znam 300 godina? Eto. Miljanu, na primjer, znam još dok nije uopšte ni kročila u neki reality. Te zvala? Nijedan. Ne. Mi smo se srele slučajno i tad je bila lepa kao lutka, onako simpatična. Upoznale smo se, nismo se nešto družile do realitija ovog ovde. Imali smo mi groznih situacija, imali smo mi svađa, imali smo mi užas. A smo imali lepih trenutaka. Ona je prema meni uvek bila iskrena. Pričam privatno. Ovde ne, ovde igra igru. Kako je, svi je znamo. Minut dobra, pet ne valja, pa je obrnuto i tako dalje. Ali ja sam to nešto navikla. Nekako je to Marija uvek balansirala da bude kako treba između nas dve. Jer nema potrebe za jednu cigaru gađati neko kamenjem po sobi juriti. Ali dobro. Ko te gađao? Pa ti misli. Ne sećam se. Pa nija. Ajde, nema veze. Ali to je bilo davno. Zolander. Ja volim ovakve barabe. On je baš baraba, onako pozitivna. Zajebant. Da, zajebant. Ja nisam rekao da znate. Ja kažem zajebant. Rmpali, onako, ja volim tako, takav je moj stariji sin, pa me posjeća nekako i duhovit je i sve, ali zasigurno znam, sve drugo pada u vodu, da ne pričam sad, ne zanimaju me ni bebice, ni slončići, ni medići, ni ne znam šta više, ne mogu da slušam, ni da pričam. Oni, bitno mi je da ja sada vidim tu emociju, raznešila sam se posle onog spota danas. Izvinjavam se. Pa ne mora da budem ozbiljna. Znaš kako si matoru što? Ja, koji spot? Mislim, onaj ljubavni klip danas, gde je spot. 20 minuta je trajao. Pa koliko ljubav mora da ti bude velika i veza da 20 minuta traje spot na televiziji Pink? I svaka čast fanovima koji su to poslali, majke mi. Ja imam 9 fanova, ali nadam se da će jednog dana sklopiti neke moje zajebancije. Ovo je na Instagramu i valjda. Njih 9 dosta. Ali sad ću se ozbiljiti. Stvarno neću da dužim, nema potrebe. Imaju ovde ljudi koji imaju više toga da kažu. Tako pa nema niko potrebe sad da priča tu eseje. Apsolutno. Miljana može da mi sere po glavi sada, nakon onoga što je ona doživjela pre mesec dana i koliko, ne znam, kad je, neću da spominjem. Ja jednostavno sve ću joj prostiti. Zola... Dobro da znam. Dokle, slobodno. Mada mi sereš i pišeš po glavi, teorije nema. Ja sam sedala sa Marijom, Marija mi je sve u detalje ispričala. Meni je trebalo 3 dana se poroditi, dođe k sebi, da profunkcionišem. Jednostavno, ne mogu. Ja sam 24 sata bio u nevesti. Strašno. Ja sam
Ona ne zna, nema pojma, neću da mašem s tim i nema potrebe, niti ja kupujem Miljanu, ni Kuliće, ni Mir, ni ništa. Ja znam samo kako mi je bilo i šta sam radila i s kim sam bila se u kontaktu. To su trenuci kada se sve prašta, sve zaboravlja, inače ona mi je uvijek bila draga. Ali sada kažem, stvarno možda mi se posede na glavu, ne bio je reč i jednu jedinu rekao. Dobro, mešala se s cvetom. Pa što? A da, ne može cvet. To je njena delatnost. Ništa je. Dobro. A da, da, a joj, izvinjavam se, to, da, to kaže Brendo da je to njena delatnost. Dok ja ukapiram... Stvarno mozgovi ne rade ovdje. Radi mi sad, stvarno mislim. Da. Tupimo lagano, lagano tupimo. Da. Tako da ću Zolandera poslati miks i moj ostavljam, šta god da god. Znamo joj sve faze koje ne bi niko nikada oprostio, ni ova kuća, ni narod, ni...